Maske superheroja kako se predstava odvija sve više padaju i pokazuje se pravo lice likova. U predstavi Idealan muž, koja je premijerno prikazana pred Staropazovčanima, ima humora, drame, egomanije, bolesne ambicije i Instagram estetike. Svako od nas, od tih ljudi, jel tako, nosi svoju masku i kad skidaju te maske, da li ispod tih maski ima još maski? Svi su u suštini neki superiorni likovi, a pošto je na samom početku i to je dramaturška zanimljiva stvar, da tokom predstave onda otkrivamo da baš i nisu oni supermeni i kakve zablude o sebi imaju, što je dobra osnova za komediju. Iako je tekst Oskara Vajlda po kojem je rađena predstava napisan krajem 19. veka, mogu se prepoznati brojni socijalni, ekonomski i politički problemi današnjice. Laž, obmana i samoobmana su nešto što je univerzalno kako za to vreme, tako i za danas. To je taj neki humor koji nije na prvu loptu i da se možemo prepoznati u tim svim likovima i nešto što ćete publikom imati prilike, mi ćemo doneti neko parče po sferi neke aristokrate, neke dekadencije već u startu predstave. Predstava je premijeru imala 23. februara, a igranje u Staroj Pazovi dve nedelje od beogradske premijere je treće po redu. A u toku priprema događale su se i neke promene. Bio je zanimljiv rad zato što bio je vrlo intenzivan, zato što je pre mene ovo igrao jedan drugi kolega. I onda sam ja uskočio kada je on izašao iz procesa, tako da je nekako bilo ubrzano i tek sad kada je prošla premijera ja nekako mogu da osvestim, ali do premijere sam bio potpunom haosu. U predstavi igraju Branko Janković, Milica Milša, Tatjana Kecman, Aleksandar Jovanović, Bora Nenić, Nada Macanković, Stanislava Nikolić, Jadranka Selec, Dobrila Ilić, Vladimir Kerkez, Nikola Malbaša i Dragiša Milojković.